Христе, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Иосе, и послушая, Исаия, великое имя Божие, и роди сына Эммануила, Бога же и человека, Господи, имя Ему, веру. Христос покрили нас, есть и бичи. Христос покрили нас, есть и бичи. Христос покрили нас, есть и бичи. Имали за имучу годину. Молитвами, сало, зеда, кора, как я говорил, милости, бед. Христос покрили нас, есть и бичи. Христос покрили нас, есть и бичи. Спасение Нихово. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ер си милостиви човеко люби Бог и Тебе славу сносимо, Отцу и Сину и Святому Духу, сада и увек и увекове векова. Jovan, arhijepiskog carina Cusjakako Pantelemona, velikog učenika, zaštitnika doma, svjatako arhangela Gavrila, čistome vršimo, svjatako Vasilija od Petra Cetinskog, svjatako Kragujevača Jasenovačkih učenika, svjati srpski prostitutci, imenom retočio si Teja Sava, Arsenija Maksimova, Stipendra, svjati pravi Bogotaca našeg i svih sveti, da se smiluje, i spasi nas kao blagi, kao nekoj voli čoveka. Molitvom i svetih Otaca naših Gospoda Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, visoko prečasni oci, draga braćo i sestre, dragi domaćine, neka je sretna slava da dočekamo više godina u zdravlju, veselju, miru, slozi i napretku. Evo, danas proslavljamo jednog velikog arhistratiga, Georga Gavrila. Nekoga meša s arhangelom Mihajlom, pa kaže slavim svetog arhangela Mihajla Zimskog, pa ovo mi je preslava. Jesu oni u istom rangu, ali to su dve ličnosti. Ovo je Gavrilo, ovo je Gavrilo, a ono je Mihajlo, sabor arhangela Mihajla, znači skup svih anđela. Evo, danas proslavljamo, znači, jednoga velikog Gavrila, on se javljao više puta u ovome našem životu, vidimo u Starom Zavetu da se javio Mojsiju i objasnimo kako je stvoren svet i on je napisao posle knjigu Postanja, pa javio se isto i Danilu, pa se posle javljao Andi našoj majci, od majke presede Bogorodici, rekao je da će ona zatrudniti, da će roditi Bogorodicu, jednu veliku našu zaštitnicu koja je donela Boga živoga ovde na zemlju. Pa se javio Zahariju da će Elisaveta
zatrudniti i roditi sina. I tu nije Zakarija poverovao, nego je mislio da su oni u godinama i da to neće moći da se desi. I tako oneneo, i kad se to desilo, on je posle opet progovorio. Pa rekao, javio se presvetoj Bogorodici da će roditi sina i da će mu nadenuti ime. Pa se javljao posle i Gospodu Isusu Hristu, kad je bio u Gesimanskom vrtu, da on tamo svedoči i da uteši Gospoda ta čovečanska priroda, da se pokaže ovde na zemlji. I tako se više puta, kažem, javljao kod istorije. Pa javljao se i mironosicama, kad je, su devojke, u stvari žene, došle na grob i one su rekli, koga tražite, a mi tražimo Gospoda, ko nam ga uze, a Gospod, taj Gavrilo, kaže, on je vaskrsao, idite, kaže, recite svojim učenicima njegovim, da je vaskrsao i da propovedaju njihovo vaskrsenje. Znači, kroz celu istoriju vidimo da se javljao ljudima i zato ga ljudi dosta slave i poštuju i zato ga prizivaju u pomoć. Tako smo i mi dužni da ga što češće prizivamo, da se molimo Gavrilu i Mihajlu i svim tim svetiteljima i svim tim apostolima. Evo danas smo se sabrali ovde, znači i čusmo u Svetom Evanđelju ko sluša mene i mene se odriče, znači i odriče se samoga Boga. Evo vidimo koje su reči ovde napisane u ovom Evanđelju. Znači, ako se odreknemo ovde na zemlji, odreći ćemo se i na nebesima. E zato, evo vidimo sad da pristupamo ovde ovom slavskom kolaču i pitamo ima li nekog da uzme za iduću godinu, a svi se učutasmo, ali to je za malo da postanemo veliko. Mi znamo da ovde kroz život sve dobro steknemo i sve ostavimo, ništa gore ne ponesemo, samo dobra, ona dobra dela i nažalost ona loša. Pa vas molim da uvek gledate da ostavite ovo zemaljsko blago, a prisvojite onom što je Lazar prisvojio u svoje vreme, kaže nebesko blago je neprolazno. Zato se trudite i pomažite svoju crkvu da bi Bog video ovde da ste vi sledbenici njihovi, da se trudite i Bog je milosti. Bog je isterao čoveka iz raja samo jednom prestupu, znači samo jedan prestup, jedan greh je bio što je žena uzela onu jabuku i tako zadobila greh i odmah isterana iz raja ovde na zemlju da se s mukom bori sa njom, da je obraćuje nje, da se hrani i tako da ostavi taj životni trak i zadobije Carstvo Božije. Bog nam je ostavio čistilište, znači pokajanje, iskreno pokajanje i dao je vlast sveštenicima i episkopima da razrešavaju sve te grehe. Znači, Gospod prima našu molitvu i prima naše moljenje za opraštanje naših grijeha. Samo je treba iskreno ispovediti za to da mi možemo zadobiti Carstvo Božije. Ako smo mogli neki grijeh da učinimo, treba da imamo i hrabrosti, da svima to iznesemo i tako će Bog milosti biti prema nama i tako će nas opravdati. Još jednom pomolimo se arhistratigu Gavrilu da nas uputi i zaštiti pred Bogom i da nam bude sledbenik, da bude naš stražar i da nas vodi i rukovodi u Carstvu Božije. Zdravi bili, sretni bili, Bog vas blagoslovio, neka je srećan praznik i sretna slava da dočekamo više godina u zdravlju, veselju, miru, slozi i napretku. Dajte na foru samo da početimo. Evo je. Zdrav bio, srećan bio, Bog te blagoslovio.
Thank you.